Mlada i talentovana violinistkinja Milica Kostić svojim koncertom u Zavičajnom muzeju oduševila je prisutne. Ovo nije bio njen prvi nastup u Jagodini, ali je svakako bio poseban. Veoma sam uzbuđena, prvo zato što nastupam u Jagodini, u svom rodnom gradu, i donekle je neka odgovornost na meni i uvek mi je lepo kada sviram pred svojim ljudima. Milica je, zahvaljujući svom talentu, ali i vrednom radu i trudu, uspela da ostvari zapažen uspeh kako u svojoj zemlji, tako i u inostranstvu. Ovo mi je 10. godina kako sviram violinu u školi za muzički talent u Ćupriji. Tamo sam se upisala tako što su došli na prijemni ovde u 17. oktober u školi i počela sam tamo da sviram. To mi se dopalo i već 10 godina radim ono što volim. Najviše mi je pomogao moj profesor Dragutin Mladenović i kod njega sam u klasi već 7 godina. Planovi za budućnost tiču se njenog napredovanja u sferi muzike. Sada posle odsviranog diplomskog ispita pripremam se za akademiju, pokušat ću u Beogradu, a posle ćemo vidjeti za dalje. Pored Milice, te večeri nastupila je i Andrijana Durmišević, takođe violinistkinja. Klavirsku pratnju činila je profesorka Katarina Hadži Antić-Tatić, a svako izvođenje publika je dočekala ovacijama.